dozvoljavamo kopanje vozi i prodavanje reka i vazduha i zemlje, sve je prodano. I vas prodali, to ne zna. On je u Čačelanu, Kupa! Ti kriminalci! Kupa, evo! Kremdila, kremo vodu svoju! Jesmo li mi svi jednaki pred zakonima Republike Srbije? Saru za predsjednika. Šta ćete raditi? Neka krenu. Ako vam je u interesu da krenete na Goloruk narod, to što ste radili prekjuče, krenite. Stani, samo da ih pitam nešto. Samo da vidim ko je od ovih ovdje ocrtao pendrek i meni, i Ahmedu, i svima nama. Ko je? To čini muškarca. Jel to čini muškarca? Sad vi na taj način da hodite prema ženama? Vi ne znate za Boga, ne znate ni za koga. Možda neki od njih znaju, sad ćemo da vidimo. A mi zbog toga pričamo, gonite se nama, ljudi. Cijela aktivistska zajednica je stalom zna. Mi smo vaš narod. Nemo ovog društva je stalom zna. A vi? Davno smo se mi makli s ulici da ste vi radili svoj posao i kako su kako treba da se hapsi. Snimaj nas! Ako sad pokušavaju da nas klanjaju odavde, onda su na strani vlasti. Ako ne, onda su na strani narod. Hoćemo izbore! Vi bi prvi trebali policajci pozad da okrenete leđa Vučiću u istoriju, cijel svijet da priča, to su ljudi, vi, baš evo to što vas ima. Terate bre, to je Đukela jedna bre. Vi da podržavate Đukela. Možemo da se dogovorimo da prekinete blokadu. Možemo da se lepo dogovorimo da prekinete blokadu. Ja sam malo pre vas upozorio. Znači da lepo prekinemo blokadu, da ne napravimo to. Jeste, bravo. Mi mora da državni put dve reda, državni put dve reda mora da omogućimo da prođe. Ajde da vas zamolimo ljudski. Ovi ljudi, ovo je sve međunarodni transport. Ajde da pustimo ove kamione s konci sa strane, pa ćemo da imamo šta. Imamo mi vašu garanciju za garanciju. Videli smo šta se desilo kad je prošla ambulanta pre 2 dana na Vidu. Narod se pomerio, policija je krenula na narod. Tako su pustili hit. Sve smo gotovi, samo nam dajte garanciju. Merajte se sa ove linije, potiskuju nas polako. Vladine, malo pre sam lepo upozorio. Znači još jednom. Još 5 put, još 10, ali evo neću ni da upozoram, nego da zamolim. To što smo tu i što smo naši. Ako hoćete da shvatite, ako nećete, okej, mi ćemo da radimo naš posao, vi radite vaši, to je to. Kako radite vaš posao? Znate koga štitite? A ne znam ono što je stigla naredba iz Brava. Glasajte za SDA i skerajte. Adnan, ajde ti si stariji, zamoli ljude i ovaj. Zamoli ljude da polako se mi povlačimo sa kolovoza. Posle mi treba da živimo i dalje i da radimo i da potišemo. Ali sa obrazom. Znači idemo, zamolimo svakog građanina posebno da se ukloni. Dobro. Idemo svakog građanina da dozvolimo i da dozvolimo. Evo sad i naređujem da se sklonimo. Idemo polako, idemo redom polako. Deđa, ajmo polako, molimo. Nećemo se skloniti, to je to. Nećemo. Nećemo. Ovo da me guraš, ja sam novinar. Niko. Znači, rekao sam koliko sam implementaciju. Samo broj značke, molim vas. Molim vas, samo broj značke. Samo pokažite broj značke, molim vas. Pokažite broj značke, molim vas. Podnijet ću prijavu. Ko je ovdje nadređeni? Ajde, samo se povuči. Ajde polako, ajde. Nemoj da me guraš. Ja sam novinar, nemoj da me gurate, molim vas. Polako, novinar. Kršite zakon, nemoj da me gurate. Bude tu. Vi imate dijete, ne bi se ponašali ovako, nego nemate dijete. Nemoj da me gurate, ja sam novinar. Gurali ste me. Gdje vam, idemo samo da vidim broj značke. Znači nema broja.
Ima, čekaj. Ajde. Nećemo. Ajde, povuči se. Nećemo. Ajde. Nećemo. Povuči se polako. Nećemo. To je jasno. Možemo ovako. Ja sam novinar. Pa nećemo da te guramo tebe. Na osnovu veta. Samo budi sa strane. Ja ne potiskam, gurnili su me, znači udario me ovaj policajac. Ja te molim da identifikujete kolegu. Prijavit ću posle, samo se čekaj da završimo mi. Ajmo. Nemojte niko. Policija u Novom Pazaru ne pušta novinarku izađe iz blokade kako bi se bilo radi. Zateravaju građane. Ima deca. Gore ruke! Zovite hitnu pomoć! Sram vas bilo! Odmeđujete ljude! Pazite što radite! Imate teško povređenu osobu, djela! Zovite hitnu pomoć, imaš teško povređenu osobu! Stani, ne sam služan! Nerko! Djevojka teško tamo pala na mjesecu. Evo to je tamo, do vrata. Ne zove niko. Opet me gura. Vi ste zanujem. Dajte kola, govnaru! Čevo auto! Čevo auto! Daj ode, Ahmede! Ahmede, evo ode, bati!
Iako oni gone. Hajde, hajde, teraj! Nemoj da psuješ, čuo sam te, snimio sam te. Ja? Ti si sad opsuo, snimio sam te. Ne, ja te drugarski upozoravam. Sad sam te čuo. Ja ću da te prijavim. Dobro, prijavi i završi. Samo broj značke, molim vas, pokažite. Da, prijavu. Vi ćete imati djecu, a oni kad se popune, Može dođi ovdje. Na djecu i žene, na djecu i žene, jel vi to razumijete? Jel vi to razumijete, bre? Dosta nam je više svega, mogu pistu, ja dalje.